Dobro jutro, evo nas posle informativnog bloka, bloka malih oglasa, muzičkog predaha, ponovo u studiju Budilice, jutarnjeg programa regionalne televizije Bor sa gostima, kako smo i najavili. A ovog jutra pričamo sa ljudima čija je pomoć bila neophodna, naravno i od velikog značaja u prethodnom periodu. Znamo šta je sve zadesilo i Srbiju, ali i ovaj istočni deo bliži nama i o njihovim aktivnostima, a radi se o članovima Gorske službe spasavanja. Sa nama ovog jutra Danijel Aleksić, član Gorske službe spasavanja i njegov kolega Stefan Ristić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Rekoh ja na samom početku da je vaša pomoć bila negde neophodna i veoma korisna. Znamo šta se sve dešavalo, vremenske neprilike, a ono što jeste vaš posao je da pružate pomoć onima koji su ugroženi. Šta ste radili u tom periodu? Pa da, bitno je na samom početku da istaknemo da je Gorska služba dobrovoljna i neprofitabilna organizacija. U zadnje vreme, sem ovih popova, i nismo imali nekih većih angažmana, tako neke, kako da kažem, širih, ono, imali smo Obrenovac, imali smo ove popove na istoku Srbije i tako, recimo, radimo neke pretrage za nekim nestalim licima kad nas pozovu. Tako da su to bile neke naše aktivnosti što se tiče tih nekih intervencija i naravno imamo neke svoje redovne aktivnosti u sklopu obuke. Sad kreće zimska sezona, imamo dežurstvo u skin centrima, tako da su to neke naše redovne aktivnosti, da, tako. Trenutno, e sad, pitaćemo Stefana Ristića, kako sam saznala u razgovoru pre nego što se kamera uključila, član od nedavno, je li tako? Šta je sve potrebno i kakav čovjek mora da bude i koje sposobnosti da posjeduje da bi uopšte mogao da postane član jedne Gorske službe spasavanja? Pa da, evo, ja sam neki godinu dana član Gorske službe. Pre svega potrebno je za početak fizički da se čovjek spremi, gde što podrazumeva trčanje, neke vežbe. E sad, svuda po Srbiji nekih 20 gradova postoje ta neka uvodna testiranja gde se kandidati prijavljuju i polažu taj neki fizički test i to je onaj eliminacioni deo. Ukoliko neko prođe, on ide dalje, dobije neki psihotest i tako neki test ličnosti. Jesu li teški ti testovi, pa, u principu, i fizički i psihički? Nije ništa spektakularno, više je ono teže posle izdržati sam kurs. Znači, teži je sam kurs nego to neko uvodno testiranje. Da, evo sad, samo kratko da prokomentarišem ove fotografije koje ste vi doneli da bi naši gledalci znali o čemu se radi. Ovo je, recimo, prethodna fotografija vežbe evakuacije žičare u ski centru. Ovo su slike sa nekih vrhova gde su naši članovi išli kao pripadnici službe. Recimo, ovo je saradnja sa ovom helikopterskom jedinicom Vojske Srbije. Slike sa raznih dežurstava. Ovo je, recimo, slika iz Obrenovca. Da, ovo su slike iz Obrenovca i sa tih nekih akcija spasavanja. Ovo je, recimo, slika sa Kopaonika, slika sa neke planine, sa spuštanja nekog povređenog i tako. O čemu razmišljate dok spasavate kad ste u akciji? Kako vam radi mozak? Pa prvenstveno razmišljamo o tome da to sve bude kako treba i da svi budemo dobro i da ova povređena osoba bude dobro. Da. Razmišljate o sebi u tim trenucima? Znamo da se čovjek prvenstveno najpre, odnosno, boji pa da, za da, sebe. Da, naravno, postoji to par nekih nepisanih pravila. Jedno od njih je da kažu povređeni ovo planinar na planini je nesreća, a povređeni spasilac je katastrofa. Tako da to svi znaju i onda se prvenstveno vodi račun o bezbednosti ljudi. Pa i onda o tim ljudima koje mi spasavamo, o tim povređenim ljudima, da oni, da još jedno od tih nepisanih pravila koje važi, ono i koje je jedno od glavnih je, da kada se ta povređena osoba preuzme, njeno stanje ne sme da se pogorša. Može da bude isto ili čak bolje, ali da se pogorša ne sme dok se ona ne preda zdravstvenoj ustanovi. Tako da su to neke dve stvari u kojima ljudi razmišljaju, da se stanje te osobe ne pogorša, da joj bude, ako može, bolje i da se niko ne povredi. Da se i da bude, misija bude uspešno naravno završena. Stefane, šta je tebe, da kažemo, uslovno rečeno, nateralo da se prijaviš i da postaneš član Gorske službe spasavanja? Koji su to neki osnovni motivi, osim toga da si human i da želiš da pomogneš drugima?
Pa pre svega, pošto se dosta bavim tim aktivnostima u prirodi, uvek postoji taj neki rizik od povrede i, ajde da kažem, pošto idem dosta eto, u prirodi, ja mogu da budem taj koji ću prvi nekom pružiti pomoć. Znači, jer, eto, kad se desi neka nezgoda, to ume da potraje dosta dugo. Ovo, evo, imali smo sad ovo priliku da, eto, bila sad jedna intervencija gde nije bilo povrede, ali jednostavno čovjek je izgubljen i to dosta iziskuje vremena. To je planirana retnja, tako je. Znači, to dosta iziskuje vremena da se on prvo nađe, jer uglavnom ljudi koji se izgube jednostavno ne znaju da kažu gde su, jer oni kad bi znali da kažu gde su, znali bi da se vrati. Tako da je uglavnom to nešto neodređeno i onda sama ta akcija traje dugo. E sad, ajde kažem, eto, ta neka priča me privukla da jednostavno imam, ajde kažem, tu neku moć, sposobnost da nekom pomognem, jer sam, ajde kažem, iz tog nekog sveta. Mada ono, naravno, da upoznam neke ljude koji su isto iz tog nekog sveta, da zajedno možemo time da se bavimo, naravno, skijanje, uopšte svi ti neki kursevi, tečevi za dalje unapređivanje. Generalno, Gorska služba dosta podržava sve te neke kurseve i ulažu to da se spasioci i dalje unapređuju. Sada ste vi učestvovali u spasavanju planinara koji se izgubio? Mi konkretno baš nismo, zato što nije bilo potrebe. Generalno, te pretrage za tim ljudima, mi smo nekako obučeni bili dugo, dugo godina da tražimo nestale planinare, skijaše. I to nama jako dobro ide, to mi jako brzo rešavamo, jer je ponašanje tih ljudi predvidljivo. Oni su ljudi koji su navikli da budu u prirodi, koji su donekle i imaju i odeću i imaju neko predznanje. I onda to mi jako brzo rešimo. To ne iziskuje sad angažman nekog većeg broja ljudi. Ali recimo kad radimo pretragu za nekim nestalim licima koja su, kako da kažem, nisu iz tog planinarskog sveta, onda to iziskuje više vremena i više ljudi i onako jedan sasvim drugačiji pristup. I to je nešto što mi u zadnje vreme jako često radimo. I onako, tu smo onako poobično uspešni, zato što eto, te stvari se ne prijavljuju na vreme i onda tu mi kad onako dođemo posle nekih recimo mesec dana, malo što ste možemo da uradimo. Tako da, ali definitivno je to nešto što se događa u cijeloj Srbiji, što se i ovdje kod nas dešava da ljudi nestaju u prirodi. Dve trećine stanovništva živi u gradovima i onda je ovo, eto, mi izađemo pa on uvek pomognemo koliko možemo. Neki put nađemo to lice, neki put ga ne nađemo. Tako da je to. Kako su osjećanja i emocije kad pronađete nekoga koga ste dugo tražili? Taj sam prvi susret, kako to izgleda? Pa, u principu ljudi kojima je Gorska služba neki put pružila neku pomoć, oni ovako baš na sceni poštuju. Tako da njemu je naravno to veliko olakšanje kad nas vidi. Tako da ljudi, pre svega pripadnici službe, moraju da budu, mislim, kako da kažem, da deluju staloženo i smirano, da tom čovjeku uvijek poverenje, čak i kad on baš i nije u nekom stanju, da mu se to baš i ne kaže tako, ti si sad ono, nego je pa fino, bit će to dobro. Tako da uglavnom, ljudi koji idu na skijenje, koji idu na planinarenje, znaju šta je Gorska služba, znaju koliko to može da znači negde. Prosto negde u nekim surovim uslovima neke planine, nečega, nema ko da dođe po tebe. Mislim, to, i onda je njima to jasno, tako da oni onako reaguju poprilično lepo, fino, tako da. Dobro je, videli smo iz priloženih fotografija, dakle, saradnja sa vojskom, sa policijom, tu sve štima onako kako treba. Pa da, Gorska služba je postala strateški partner sektora za varane situacije. I onako, dosta fino sarađujemo sa tim jedinicama vojske i policije. I ta saradnja je onako u usponu i sve je bolje i bolje, jer prosto ljudi sve više i više shvataju. Čak Gorska služba u suštini nastala kao deo Planinarskog saveza Srbije. Ono, napravili su neki dobri alpinisti, kasnije se to sve vremenom širilo, tako da je to sada, kako da kažem, prešlo u neki civilni sektor da se pomoć ne ukazuje samo planinarima i tim nekim ljudima na planini, nego je to širi spektar. Recimo, imamo ljude koji se bave, koji imaju potražne pse, imamo ljude koji se bave helikopterskim spašavanjem koji su verifikovani, imamo ljude koji se, evo sad imamo tim koji je obučen za spasavanje na brzim vodama, tim planinarskim, tako da je naš spektar delovanja poprilično širok i saradnja je, kako kažemo, onako baš dobra i u nekoj uzlaznoj putanji, a i mi onako dosta uložimo u neke obuke ljudi
i u prijem novih članova, pošto se onako potrebe službe sve veće i veće, imamo tendenciju da sve više i više ljudi prijema. E da, gde mogu sad, evo oni borani koji nas gledaju i imaju eto, želju da bave se fizičkom aktivnošću, spremni su i psihički i fizički, žele da postanu članovi Gorske službe za spasavanje. Vi nemate svoje službene prostorije, ili tako, u Boru, a gde mogu da se obrate, kako da se prijave? Pa najlakše preko našeg sajta da se informišu, tamo imaju brojeve telefona i sve. Mislim, najbolje i najlakše je tako, jer tu će njima da se jave ljudi koji su, kako da kažem, zaduženi za tako nešto. A bitno je da istaknem ono da je Gorska služba dobrovoljna organizacija, znači da, jer dođu ljudi, eto, kao da nađu neki posao. Mislim, to je volonterska organizacija. Znači, prvo znači to, samo humanost na delu da, i ništa drugo. Da, niko ne prima tu platu. Ovo, i onda što sam htio da kažem, konkurs za prijem novih članova je svakog septembra. Znači, svake jeseni kreće taj osnovni kurs i prijem novih članova. Mislim, jednom godišnje, tako da sad je završen taj osnovni kurs. Sad smo dobili, kako da kažem, 28 novih tečajaca, tako ih zovemo. Oni su godinu dana na tom nekom tečajskom stažu gde su zvanično godinu dana, im traje kurs da se prati njihov rad. Imaju nekih dosta stvari koje mora za tih godinu dana da urade, da ispune, da bi na kraju, evo, Stefan je završio taj tečajski period i da bi na kraju kao Stefan dobio i svoj broj službeni i postali članovi službe. E, da pitamo sad Stefana, tih godinu dana, kažeš da je bilo teško, treba izdržati sve to. Šta je tebi bilo najteže u tim periodima i da li ti je nekad možda dolazilo da odustaneš, da kažeš ja ovo ne mogu? Pa najteže možda je bilo na samom tom kursu ovo, zato što se svake večere radi neka pretraga i onda, pošto su bila više vežbališta, posljednje vežbalište je trajalo 7 dana, to jest 6 noći, za kojih sve ukupno se možda spava nekih 7, 8, najviše 9 sati. Tako da, to ono sad je ovako i nepomljivo, ono sad kad pogledam, ne znam ni kako sam to radio, ali jednostavno, jedna ta jaka želja je, mora da postoji da bi čovjek to izdržao. Postoje dosta ljudi, eto to što je Daki rekao, da misle da će ovdje naći posao i onda se zbog toga prijave i onda kad shvate da u stvari je sve dobrovoljno, onda odustaju. Ili jednostavno neki ljudi shvate da nisu za to i tada odustaju. Tako da, eto, za sve ljudi koje žele da se prijave za kurs, pre svega moraju to znati, da moraju imati jako želju, raspituju se kod nekih ljudi, eto, pitaju lepo na sajtu, vide komentare prošlogodišnjih tečajaca, ko šta ima da kaže, da znaju kako da se spreme. E sad, kad se završi sam taj kurs, u obavezi smo da idemo na par republičkih akcija, da obezbeđujemo, dužni smo da odemo jednu tečajsku smenu na Koponiku, gde se radi, aj kažem, upoznavanje same te planine, kako uopšte funkcioniše spašavanje na skijaškom centru. Dakle, mnogo, mnogo obaveza i mnogo zadovoljstva pretpostavljamo. Ja ću da vam se zahvalim što ste ovog jutra bili gosti Budilice jutarnjeg programa regionalne televizije Bor, da vam poželim da imate što manje posla, ali što više članova, ljudi dobre volje koji će zaista svoje sposobnosti usmeriti na pravu stranu, to je Gorska služba spasavanja. Hvala još jednom.